Kad su u pitanju drugo, treće i četvrto dete, ono će biti retroaktivno isplaćena razlika do kraja godine, znači u narednih 6 meseci, i ta razlika u nekom dinamikom koja će biti predviđena, finansijskih sredstava imamo i finansijska sredstva su obezbeđena. Kad je u pitanju kašnjenja, ne postoji, znači mi smo upravo i promenili zakon zbog tog kašnjenja, jer ranije smo imali jedan korak više koji važi za sve one poslodavce do 1. jula koji su isplaćivali, što znači da su oni bili u obavezi da nama pruže dokaz da su uplatili porodilji, a mi onda refundirali njima, odnosno isplatili ta sredstva. Najčešće u prethodnom periodu mi smo primetili da upravo zbog poslodavaca, iako je to za njih bilo finansijski neutralno, oni su kasnili sa tim isplatama. Bilo je slučajeva, konkretno prošle godine, da su neki poslodavci iz 2014. godine tek isplaćivali. Da ne bi bilo toga, ovim zakonom je predviđeno da mi isplaćujemo kao država direktno porodilju onog trenutka kada ona ode na porodiljsko. Nema sada kašnjenja, znači kao i za plate, vi za mesec juli, koji je prvi mesec, isplaćujete u avgustu. Mi smo odredili da otprilike neki datum za isplatu bude 20. avgust, u smislu 20. u mesecu,